Obrati pažnju. Važno je. Nemoj da se brineš da... Znam da mi je tek treći dan, ali... Sve je dobro. Prihvatili su me svi. Lepo se družimo. Da. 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 Ajde, mama, moram da idem. Zvonit će. Ajde, čao. To je to. A, misliš, neće spati da je lažan profil? Ma kakvi, nemaš šanse. Ajde, ajde. Otvorite čitanke na izvršnoj strani, radimo se ove. Oh, obrati pažnju. Može i drugačije. Ne mora ovako. Obratite pažnju. Potražite pomoć. Niste sami. Zadivljeno, češnjivo i uplašeno gledala.